Dobro, maturanti, o čemu biste voleli da popričam pre ekskurzije? O Ligi šampiona. O ljubavi. Odlično. E sad ćeš mi, molim te, dati svoj mobilni telefon. U stvari, sad ćete mi svi dati vaše mobilne telefone. Jedan. Dva. Kako bre, zaključeno je škoda. Tri. A je li idemo mi na tu ekskurziju, ljudi, sad uopšte? Pa, nema neta, matori, gde ćeš da praviš Kosovo kad nemaš Facebook, bre? No ne zanima me, bre, znači boli me kurac. Ne pada mi na pamet da ne idem na ekskurziju zbog nekog debila koji je... Molim te, idi vodi onaj svoj modni blog. Mrš, bre, se kašice jedna narkoman kodrata. Hej, ali ovde sedi direktor. Ovo je Dinkićeva dvojka iz Zlata. Ako nije niko od nas, što nas je strah od policije? Neka dođu, nismo mi, šta je? Može to malo tiše. Budi pored mene večeras i ne treba nam niko. Kada misliš da sam drugom, ja sam bio sa ekipom. Znam da drugarice ti kažu da sam nitko, ali ti si samo moja, neka nastave sa pričom. Ti si ona što mi treba, druge ne mogu da gledam. Budi pored mene večeras, budi pored mene večeras. Čekaj, brate, aj mi molim te objasni šta radiš. Samo da idem da li možemo. Aj, vidi da li možemo.